gledaš. Turn down for what? Turn down for what? Turn down for Ko sam ja? Znam. Instruktor Mića. Zovu vas Ćomi Mekre. I? I vi ćete me naučiti da vozim. I... Pa, kažu da ste vi najbolji instruktor u gradu, tako? I? Pa to je... Da. Tak. Rekli. I? Pa da. To je broj telefona i slika. A ona ti je? Tetka. E pa Borko, opamprčim ti ja tetku malo. Pa ne vidim ništa. Ja, nećeš da mi nišaniš u mikroskop nego voziš po puta od 6 metara. Ma ostavi bre te naoče. Gledaj, treća u četvrtu, čoveče na 40, jer motor riče ko priplodni bik. Peta ide malo teže, možeš da zapneš, ali zato rikvrc ulazi kao u puter, razumeš? A ja bi samo prvu i drugu Ima da mi voziš u petoj i nema da spuštaš ispod 80, je li ti to jasno? Ti da polažeš ili nećeš bre? Pa ja hoću, ali propisi. Vidi malo što je dobro, jo kako bi je kido. Šta si ti, Zino, gledaj vamo, vidi. Ovo levo... Šta si rekao? Pa moj tata kaže da je automatik najbolji. Jao, živote, šta sam ja dočekao gogo. Samo retardirani Amerikanci 100 evra da spremi da da i hoću još jednu tetku. Nemam više jednu tetku, imam. Slušnog ljubimca, mlađeg brata, šta god bre, ne zanima me ništa. Gledaj vamo kad ti kažem. Samo do panja razumeš da rije asfalt. Kočnica ti ne treba, pravi vozači koče samo motorom. Vidi, za kraj, dve najvažnije stvari. Prva, pešaci su da ih propuštaš, ako možeš zaobiđi, ako ne, uključiš brisače i gasi bre, nema tu šta bre, razumeš? A sve fiks do fiksa čoveče. Ne razumem kakvi Holanđani. Pa vozi šta si Zino čoveče, vozi! Pa ne, kod vas je volan. Jao, ajde izlazi da se zamenimo, budalo je jedna, ajde izlazi. I ja vidi malu što bi je podrao, mala, doći vamo.